misliš, ja padam. Deni, nećemo ovdje sada da večeramo, a? Pa kad ćemo? Deni, dođi, Deni. Bilo jako duhovito. Opet su mi uvalili trule kobasice i smrdljive u prodavnici. Devin, život u vrtiću je kao na filmu. Silovali su i drugu vaspitačicu u utorak.
Ja sam to neće ništa da vam kažem.